Ovde sam da saslušam i ja i komisija i načelnik opštinske uprave vaše probleme, samo da odmah razjasnim u početku da razdvojimo one stvari koje sada vi očekujete od vlade i od države, Bože zdravlje da ih bude, ali je to pitanje. Ja sam učestvovao u poslaničkom klubu Demokratske stranke gde smo izneli, verovatno ste slušali na skupštini, niz primedaba, jer ova papirologija, koliko mi vidimo, Dragan je tu najupućeniji, koju vi budete morali da popunite da biste dobili ta sredstva od vlade, u najmanju ruku izgleda kao da treba da popunite konkurs za rad u nuklearnom centru. Mi smo tražili da se ta papirologija pojednostavi, da svaki građanin to može da popuni, da to bude sa skraćenim rokovima, da se upodobi za narod. Međutim, evo, Dragan je tu kuće što se tiče tih rokova. Što se tiče opštine, kad god vam nešto treba, šta god treba, tu smo, ako nisam ja, tu je Živko, Pera, bilo ko, izaći ćemo u susret kad god budemo mogli. Evo samo ovo. Što se tiče pitanja, evo, tu smo, tu je komisija, tu je Dragan kao načelnik, tu sam ja, Živko, izvolite se. Zamolili bi opštinsku upravu za neke probleme koje mogu oni da nam reši ili da nam pomognu, bez obzira na vladu Srbije, što se vezujemo za vladu Srbije, ali mi nismo birali vladu, bilo je smo opštinsku upravu koja će da nas zastupa i da štiti. Nama glavni i osnovni problem je sređivanje kanala. Onda nam je nije nama problem ovih 10.000 koji će da dobijemo, da li smo dobili ili nismo dobili. Nama je glavni problem sređivanje kanala koji je urađena komasacija, melioracija, koji su ljudi zatrpali smećem ili bilo čim da prošire plac. Reka Kubršnica, sređuje se, videli smo, kreše se grani i to. Da li se neko pitao kako izgleda Jasenica? Da li ste išli? Mi drugi put plavimo od reke Jasenice. Nama treba da se sredi vodotok Jasenice. Očekujemo, najavljuju u sredu i četvrtak obilne padavine. Znači, ljudi, opet očekujemo poplave. Znači, nemojte da se zavaravate i da pričate sad je tu. Vama je zapilo za 10.000. Nije 10.000, vama će kuća ne košta 10.000. Vaši živci i vaš nemir ne košta i 10.000. Zamolio bi vas da budete malo ljudi. Mnogi kažu da nismo zadovoljni procenom štete, znači, mi ćemo jednostavno, ko nije zadovoljan, znači, ovo što smo dobili, mi smo dobili zapisnik o proceni štete. Nemamo pravo žalbe na zapisnik, ko što svi znamo. Znači, kad dobijemo glavno rešenje, onda imamo pravo žalbe, rok je 8 dana za žalbu. A mnogi pričaju da treba da se žalimo na zapisnik, to nema nikakve veze. Ljudi, morate da znate da i taj put koji smo prosekli i taj bedem i Jasenice i Kubršnica da to pripada Srbije vodama. I da smo sve to uradili na našu ruku i da sve to, na primer, košta jedno 800.000 što smo uzimali gorivo, pa nam sad pišu prijevu za tih 800.000 što smo dali privatnicima da otkopaju i da zatrpaju. Inače oni to ne bi zatrpali uopšte. Zvaću te ljede štamo da kažeš tamo, pošto se niko nije pojavio, a rekli ste svi, samo trenutak. Nije uradio, uradio je posle 10 dana i voda vam je bila 19 dana u kućama, a sad je posle... Da, a sad je urađeno drugi dan. Tako da nije tačno. Obećali ste da ćete svi da... Obećali ste da ćete svi da budete tu. Hoćemo, evo. Niko nije bio. Nema veze. Neću mi da zove, nije ni bitno. Što se tiče kanala, mi smo tužili Srb... Da, ajde se ti bre, ajde se čujemo. Ako neće ti idemo, mi bih pričati, govorite se, to je to. Što se tiče sređivanja kanala, mi smo tužili Srbija vode, zato što 2012. niko nije ušao ni u jedan grad, ne samo u Smederevsku Palanku, ni u jedan dodrže ni jednu crpnu stanicu, 8 crpnih stanica nam ne radi, niti očišćen ni jedan kanal. Od 2012. godine. Da li bi sprečili poplavu da je tu urađeno? Ne. Da li bi bila mnogo manja? Naravno da bi bila. Znači, bio sam na sastanku i sa vladom i sa premijerom, iznio sam te primedbe i kritike i rekao sam da kiša može opet da padne, da zatrpaju kanal, oni su rekli mi nemamo ugovor, nemamo pare, pa su morali mi da
da to radimo, jako nismo smeli i nismo trebali to da radimo. Mi smo juče dobili uredbu i državni program i po tome smo već počeli da postupamo, u smislu napravili smo ogledni primjerak rešenja koji ćete vi dobijeti i dogovorili smo se jutros u vezi načina rada. Znači, ono što je Juga rekao malo čas, niko neće ovde da kao slep luta gde će biti, mi ćemo pozivati dnevno od 10 do 15 ljudi, vlasnika objekata kojima ćemo donositi, znači rešenje, utvrđivati pravo za ostvarivanje novčane naknade i bespovratne od države. Taj je raspon od 20.000 do 600.000, zavisno od kategorije oštećenja, ono što je komisija utvrdila na osnovu posebne metodologije. Znači, niko neće dobiti to po principu uzmi ili ostavi, nego će, kao što je rekao predsednik, ima pravo žalbe svako u roku od 8 dana od prijema rešenja i u žalbi odlučuje vladina komisija, odnosno kancelarija. Što se tiče ostvarivanja prava, videli ste vratno vas, većina je pročitala na ulaznim vratima, ja sam dostavio da se stavi na mesto zajednicu Stara Čaršija, a evo sad ću ponoviti šta je neophodno da bi mogli da odlučujemo o zahtevima, odnosno po prijavama, o dodeli bespovratne novčane pomoći od države. Znači, mora da se utvrdi pre svega parcela, da se utvrdi prebivalište, podnosi se zahtev, znači uslove da je to lice sa porodicom žive tamo. To je uslov svih uslova. Da je vlasnik objekta, nije obavezno, ali može da ima dokaze, neke sigurno nije se uselio preko noći, da ima, znači da ima neki ugovor, da ima rešenje o nasljeđivanju, ništa ne može pričati, samo pričati rešenje o nasljeđivanju, pravosnažno ugovor o kupoprodaju, o razmeni i tako dalje. Sve to može da svako ima od vas i da tu činjenicu dokaže i naravno i broj katastarske parcele na kojoj je izgrađeno. Takođe, neophodno je da se dostavi nama koji ćemo to raditi dokaz da je objekat legalizovan, mi u zajednoj velikoj većini imamo te dokaze, odnosno da je pokrenut postupak za legalizaciju. Moram da vam kažem još nešto što neću da čujete nakon, znači, u ovom programu državnom je predviđeno, znači sve novčana sredstva i pomoći u građanskom materijalu, u beloj tehnici koji ste dobili od države, opštine, autorne pokrene, od javnih preduzeća čiji su osnivači ovi pomenuti subjekti, omanjivaće se za toliko pomoćom. Omanjivaće se pod pretnjom krivične odgovornosti nas koji radimo to. Pošto ima dosta povika na komisiju koja je procenjivala štetu, zapisnici su bili, prevedeni zapisnici su gotovi bili pred mesec dana. Ja ga znam da je jedno, tri ili četiri puta Republička komisija menjala metodologiju u kakvom formi mi treba njima da dostavimo podatke. Sad kažete ide septembar, kada će sve da se sanira šteta. Verujte mi da je zadnji zapisnik relevantan koji će biti za donošenje ovih rešenja, obaveštenje stiglo u četvrtak u ponedeljak, znači juče, do kraja radnog vremena je poslat taj konačni spisak. Još jedna stvar, u jednom trenutku je bilo lutanje, što jeste popova, šta nije popova. Vidim gospodina koji nije bio pisan ovaj. Da znate da komisija, ne kako ste vi se žalili, ovim rešenjima ne izlazga dva meseca, ne, svi objekti su potpisani. Pošto komisija je popisivala objekte, a ne ljude. Tako da smo mi sagledali sve to. Zapisnici za takve objekte su kod nas. Da, ja sam... Da ne mislite da tako nešto nije obično. Sad se pravi, da kažem, neki, ja sam stvarno gledao da se izađe u susjed tamo gde je najviše krize, normalno gde je u naselju, ove ulice koje su najviše bile ugrožene, se to završi. Sad nešto rubno što je bilo ovako i onako, da je bilo podzemnih voda, je to, zapisnici su urađeni, taj spisak se pravi, verite, i to će otići prema Republici. Ma gde ćemo ovoziti? Pa